Ćao svima, ja sam Jugo, Filip i danas izlazi novi klip. Sutra idem u banju, tako da bit će jedan klip u banji. Ovo će biti jedan kratak klip, zato što samo sam teo da vam kažem da... Čekaj, idem na svetlo. Sam da odem, šalim se, odem negdje na svetlo. Ok, ljudi, sad se nalazim upravo u dnevnoj sobi. Danas, čekaj, ponovno. Danas, što sam teo da kažem? Danas, hvala vam ljudi za 30 subscribera. Hvala mnogo, znači, znate koliko sam srećen. Nikoli i Nemanji su opali subscriberi, imaju sada 39, a ja imam 30, ni ne stignem sigurno. Nema tu šta. Hvala vam ljudi. Dobro, sutra ide klip u banji, tako da vidimo se do toga. Ćao!